Posle 2,5 meseca boravka na jugu Španije, najbolji teniser sveta Novak Đoković vratio se u srpsku prestonicu. Ali ovaj put povod za dolazak nije proslava još jedne titule, već pripreme za regionalni Adria Tour, koji će narednog meseca okupirati ljubitelje tog sporta na celom Balkanu. Prva stanica biće Beograd, koji se, kako ističe prvi reket sveta, može nazvati teniskom prestonicom Evrope, s obzirom na nivo turnira kojima će biti domaćin. Gledam ozbiljno, gledam zato što mi je stalo da sve to prođe najbolje što može, da bude visoko kvaliteta organizacija, da svi teniseri koji su svetske teniske zvezde, koji budu došli prvi put, će biti Dominik Thiem i Zverev kod nas, Dimitrov, da oni stvarno se vrate kući sa pozitivnim utiskom i naše zemlje i organizacije i turnira. Veoma sam srećan što ću moći da igram pred domaćom publikom i što ću imati priliku da putujem u susedne zemlje. Ističe srpski as i dodaje da je posebno ponosan na to što je turnir humanitarnog karaktera. Fondacija Novak Đoković biće jedna od vodećih organizacija, dok će svetske zvezde koje budu dolazile na turnir imati priliku da izaberu gde će uplatiti donaciju. Da će predstojeći turnir biti pravi spektakl, potvrđuje i dolazak Aleksandra Zvereva. Pored Dominika Thiema i Grigora Dimitrova, tri velike svetske teniske zvezde, stvarno sam im jako zahvalan i presrećan što ću imati mogućnost da ugostim njih trojicu ovde u mom rodnom gradu i u našem klubu ovde na 25. maju. I nadam se da će do tog 13. juna se neke možda regulacije i pravila izmeniti, pa ćemo možda imati mogućnost da imamo i publiku. Srpski as ističe da je izvesno da će se mečevi igrati i u Beogradu i Zadru, ali da lokacije u Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini još nisu potvrđene. Iza nas smo stavili i lokacije, gradove i zemlje, takođe i datume održavanja, iz razloga što ja lično stvarno želim da se to tamo i održi, ali prosto zbog, kažem, kasnog početka organizacije i strukturiranja čitavog ovog projekta, te dve poslednje lokacije još nisu sigurne, ali radimo na tome da se to tamo ostvari. Bolje se snalazimo u ulozi tenisera, ali potrudit ću se da predstojeća jadranska turneja bude moj uspešan prvenac, kaže Novak. Kada organizujete sve u jednom gradu, kao što je bio turnir Srbija Open, sve je mnogo lakše sprovesti u delo, ali turnir ovakvog tipa, kao što je Adria Tour, veliki je izazov. Ovo je nešto sasvim drugo, jer kada organizujete sve da kažem, u jednom gradu, u jednoj lokaciji, imate tu mrežu, kako bih rekao, operativnu, i onda je mnogo lakše logistički sve sprovesti u delo. A kada organizujete u četiri različite zemlje, to je onda veliki izazov, pogotovo u ovako kratkom periodu, ali imam poverenja i samopouzdanja, ne samo u sebe, nego i u čitav tim ljudi koji učestvuju, neki od njih su ovde sa mnom, i čitav teniski savez Srbije stoji na raspolaganju i svi smo svesni važnosti ovakvog projekta. Đoković objašnjava da je u pitanju sistem round robin, gde će, kako ističe, igrati svako sa svakim u grupi od po 4 igrača. Za 2 dana odigraće se 13 mečeva, setovi će biti skraćeni na 4 gema, a tek će se, kako objašnjava, glasati da li će biti prednosti u gemu ili ne. Ono što je za sada izvesno jeste da će se svi mečevi igrati na šljaci, i to vikendom, dok će se finale igrati petkom.